Time puna kjesta, pa ima još! Ima još, de! Ne, ima još, de pa pedite. Čovjek plače. Sjat Marus! Što je ti to kjesta? Pet maraka našao. Cijelu ovu moraš plaćati, ja sam rekao. Mogu! Po tom ja sam rekao ovdje. Brigam, 5 maraka. Čuvaj kad budem... A daj vam nis pojel. Pola pojel, ja sam Boga, brać. To je moja briga, ja sam rekao ovdje. Rekord je bacam. Čovjek je uzeo... Gdje je još toga nađe? Rekord. Ne interesuje mene, 5 maraka na sud. Gdje Ja sam rekao ovdje. Jo, sad pi još toga. Što slučaj? Ja 5 maraka ovdje da vidim, dečko. Eto kad mi slušao je rekord. Nije, Kamere luduju, pridržavaju od mačnju. Majte ovo zapravo, ovo je strano. Petaka, valjda. On pa je sve. Pa čo je to? Ja 5 maraka. 2,5 sada, 5 maraka. Ne interesuje me, ja sam rekao na ovo ovdje. Pa šta si? Ne interesuje 5 maraka, ja sam se uopšteo dole jedno. Mogu je svomu dati. Za 5 maraka, 5 maraka naš sud. Dev, sad svi to je... Oni jebem ti. A nemamo ništa. Da 2,5 ćeš dati. Čega vipo? 5 na sud, ovo svi u redu. Čekaj, gdje sam da se vidi šta je? I cimet. Ajde. Kamin from heaven. Ovo. Dobar. Svaka čast, nema šta. Još je. Čovjek probuta cimet, bol. Imaš ovdje oko. Na zub. Hajde, djel, Marko. Wow, de, duša, da, joj, brate, i ti... Da, sam pokazati. Pa pola si rekao, brate. Nije to pola, ne znam kako si mi pokazati. Aha, nisam. Jednom za ruke tresu. Tresam. Čekaj, da vidim. Ajde, baš. Čekaj da kad vidim. Malo stavi, ali hajde. Maj. Ljudo je. Šta je? Ljudo daj vam. Ne. Dobar. Aj, slušajte. Ne mogu da pljucam. Gdje ba? Ko je? Aj! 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 Vidiš kam mi s tim? Žuće ovo. Dobro.